Znaš li da u tebi postoji jedno mesto na koje možda nikada nisi otišla namerno? Zašla bi tamo ponekad, kada bi te nešto duboko dotaklo, kada bi te neka pesma ili stih potakle duboko iznutra. I tada bi osetila lagane leptiriće, možda u stomaku ili u srcu. I kada odeš na to mesto, pitaš se kako je živeti odatle. Jer tu je sve onako, baš kako treba da bude. Možda se pitaš kako je živeti iz centra svoje duše. Kako je živeti u svetu gde si potpuno povezana sa sobom, gde si potpuno integrisana sa svim svojim darovima, gde sve razumeš bez potrebe da tumačiš i gde jednostavno postojiš. Hoćeš li poći sa mnom na putovanje putem duše? Hoćeš li se uključiti u online radionicu gde ćeš otkriti svoje darove, sakupiti sve delove tvoje duše, susresti se sa njom i kreirati svoj budući život sa svrhom zbog koje si došla ovde? Ako želiš da putujemo zajedno, javi se i prijavi se. Počinjemo na mlad mesec 20. jula 2020. Neizmerno ti se radujem.